Poštovani građani Republike Srbije, u četvrtak prošle nedelje Radio Televizije Vojvodine objavila je vest da je na plantaži organske hrane u Staroj Pazovi Jovanjica policija otkrila veliku plantažu marihuane. Ta vest se pojavila, nekoliko medija je prenelo tu najavu, a zatim je nastao potpuni medijski muk. Dakle, nema snimaka marihuane, nema uobičajenog saopštenja Ministarstva unutrašnjih poslova, nema PR aktivnosti ministra unutrašnjih poslova kroz svoje konferencije za novinare, gde se hvale velikim zaplenama droge. Sve je to izostalo. I zbog tog muka, i zbog građana, pre svega iz Pazove, koji se interesuju i znaju šta se tamo dešava, postavit ću nadležnima nekoliko pitanja. Kao prvo, da li je tačno da su policajci u civilu sa oružjem obezbeđivali zasade marihuane na poljoprivrednom dobru Jovanjica? Da li je tačno da je jedna druga struja policije koja nije bila upoznata sa akcijom obezbeđivanja i proizvodnje marihuane pokrenula istragu, sprovela i krenula u akciju hapšenja? Da li je tačno da je ta akcija zaustavljena, stopirana i da u javnosti nema nikakvih podataka o tome koliko je marihuane zaplenjeno, kolike su površine pod zasadima, koliko je osumnjičenih privedeno, da li je njima određen pritvor, ko su osumnjičeni, da li odgovorna lica u preduzeću Jovanjica d.o.o. Predrag Kuluvija i Aleksandar Andžić imaju veze sa službama bezbednosti. Dakle, to su odgovori na koje javnost očekuje, zapravo pitanje koje su ostala bez odgovora. Da li to znači da u policiji postoji i određena kriminalna grupa koja je infiltrirana u policiju i bavi se proizvodnjom marihuane u Srbiji? Gospodin Stefanović je, po informacijama sugrađana, ljudi Stare Pazove, čest gost na plantaži Jovanjica, što budi još veću sumnju što o ovom događaju niko ništa ne zna. Ovaj događaj je pod velom tajne, iako su novinari Radio Televizije Vojvodine objavili i fotografije tog jutra kada je bilo hapšenje sa policijskim automobilima koji su bili prisutni na uviđaju. Dakle, ovo je još jedna velika afera za koju nadležni duguju odgovore. Pre svega, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Republičko tužiloštvo, treba da odgovore šta se dogodilo sa ovom istragom, da daju odgovore na pitanje koje sam postavio. Ja ne očekujem da ministar Stefanović odgovori. Nažalost, njemu ne smeta moral da ga ima, podneo bi ostavku još kada je bila afera sa rušenjem objekata u Savamali još davne 2016. godine, da ministar Stefanović ima moral i trunku odgovornosti, podneo bi ostavku i onda kada je njegov otac šetao 300.000 evra u rancu po Beogradu, da ministar Stefanović ima i trunku morala, podneo bi ostavku i onda kada je dokazano da je na biletarnici Sava centra kupio diplomu osnovnih studija, da ima moral, gospodin Stefanović bi podneo ostavku zbog neoborivih dokaza uzbunjivača iz Krušika Aleksandra Obradovića o umešanosti njegovog oca u nelegalnu trgovinu oružjem, koja se tiče milionskih iznosa sa Saudijskom Arabijom i drugim tržištima. I naravno, ja očekujem da i
ovaj događaj koji sam sada pomenuo ne bude dovoljno dobar da gospodin Stefanović podnese odgovornost i da ostavku. Zato pozivam nadležne da smene ministra Stefanovića, jer je njegov opstanak na funkciji ministra unutrašnjih poslova neodrživ zbog svih afera koje tresu i Srbiju i ovu vladu. Dakle, ja također želim da pozovem i sve one poštene policajce koji čine ogromnu većinu u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da ne ćute, već da slede primjer Aleksandra Obradovića, uzbunjivača iz Krušika, da se pobune zbog ovih korumpiranih struja u MUP-u, koje su direktno povezane sa ministrom, i da ovakvim slučajima izađu javno i da ne dozvole da se na njih baca ljaga. Ako je tačno da je policija učestvovala i obezbeđivala polja za proizvodnju marihuane na gazdinstvu organske hrane Jovanjica u Staroj Pazovi, to zapravo pokazuje koliko su institucije u ovoj zemlji trule i korumpirane. I kada slušam neke koji ovde govore o tome kako jadan predsednik Vučić njega prozivaju za sve, on je odgovoran za sve, ja im poručujem da je Aleksandar Vučić sam sebe kandidovao za predsednika države, a pritom prigrabio sve druge institucije ove države i odgovoran je za sve. Čudno mi je da to jedan pravnik može da kaže da on nije odgovoran za ovo što se dešava u državi, pa nije valjda odgovorna moja baba. Pa odgovoran je onaj koji je prvi u državi, to je predsednik države. Jako je zanimljivo kada danas predsednika države brane oni koji su za njega govorili da je zapadni plaćenik, izdajnik, kriminalac. A danas za šaku vlasti mu ne smeta sa istim tim Aleksandrom Vučićem koga je prozivao da se on prodao zapadnjacima i da hoće da gura Srbiju u Evropskoj uniji, da se za tu istu politiku zalaže. Dakle, sve je trulo i sve je korumpirano. Očekujem odgovore nadležnih organa. U ime građana Srbije kao narodni poslanik sam postavio pitanje, čekam odgovore tužilaštva i policije, šta se dogodilo posle hapšenja i istrage vezano za proizvodnju marihuane na poljoprivrednom dobru Jovanjica u Staroj Pazovi, i odgovore na sva ova pitanja. Da li su policajci direktno učestvovali u tome i da li postoji sukob dve struje onih koji nisu znali i koji su znali za proizvodnju ove marihuane, i da li to znači da država direktno učestvuje u proizvodnji marihuane u Staroj Pazovi u Republici Srbiji. A toliko o ovim temama. Što se tiče predloga budžeta, o tom predizbornom dokumentu ćemo govoriti sutra. Hvala. Ako imate neke pitanje, izvolite. Hvala. Ja ne mogu da tvrdim da su svi neispravni, ali dešava se serija ozbiljnih incidenata sa novim turskim autobusima marke BNC, koja bi svakoj normalnoj vlasti ukazala da mora da se napravi vanredni tehnički pregled. Jer očigledno nije slučajnost da već nekoliko autobusa bukvalno poludi iz te serije i svaka odgovorna vlast bi proverila celu seriju, svih 70 autobusa. Ja ću vas podsjetiti, radi se o 70 turskih autobusa marke BMC, koju je gradska vlast nabavila pre nekoliko meseci na dosta spornom tenderu. Zapravo, rok za isporuku tih 70 autobusa je bio samo 2 meseca, što ukazuje na to da autobusi nisu proizvedeni za Beograd, jer ne postoji kompanija koja može da proizvede 70 autobusa za 2 meseca. I mi smo još od starta pitali da li je tender namešten, kakvi su to autobusi, da li su skinuti sa lagera. Ako su sa lagera skinuti, znači neko ih nije uzeo ili ih je neko, ne daj Bože, vratio, da li je to možda zbog nekog problema? Da li uvozimo falične, odnosno nebezbedne autobuse? Tako da, od starta smo videli da je tender sporan, gotovo izvesno namešten. Ali zaista nismo mogli da pretpostavimo da će ovako brzo da to postane bezbednosni problem. Naime, 29. prošlog meseca, avgusta, se desila na okretnici na Zvezdari
u Čingrinoj iberturaža. Drugim rečima, autobus je nenadano dobio nagli skok obrtaja gasa i udario je u tri ili četiri automobila. Ja sam tada sačekao nekoliko dana. Nije ovo stvar političkih poena, ovo je stvar bezbednosti Beograđana. Sačekali smo, nismo se oglasili par dana, da vidimo šta će pokazati istraga. Da li će sama gradska vlast da uradi vanredni pregled svih turskih autobusa. Kada smo videli da se ništa ne dešava, ja sam rekao, ljudi, da li ste vi normalni? Desio se ozbiljan incident. Ajmo da proverimo sve te autobuse, svih 70. I tražio sam, pored vanrednog pregleda, da gospodin Vesić, koji je promovisao taj sporni tender i koji nas ubeđuje da je napravio najbolji posao veka, da da pismenu garanciju Beograđanima da su autobusi bezbedni. Što bi neko slao svoje dete u školu ili se sam vozio autobusima za koje ne znamo da li su svi felerični ili se radi o pojedinačnom incidentu. Ako je pojedinačni incident, šta se desilo? Onda se dešava uobičajena neoradikalska propaganda. Meni piše neki Rale Marjanović saopštenje, gde me naziva budalom, idiotom, ne znam više iz tog njihovog arsenala šta su odabrali. A javlja se i rušitelj Beograda, elementarna nepogoda, u narodu nešto manje poznat kao Goran Vesić, i takođe me vređa na najgrublji način. Obojica tvrde da ja širim paniku. Ja sledeće jutro izdajem saopštenje u ime odborničke grupe i svoje stranke, gde kažem, ljudi, nemojte se šaliti sa ovim. Niko ne širi paniku. Ja nisam rekao da su svi autobusi neispravni. Ja sam samo rekao, pošaljite ih na vanredni tehnički pregled. Šta je sporno u vezi toga? Da li ste vi normalni? Verujte, saopštenje jedva da je otišlo. Javlja Blic, javljaju mediji, desio se novi incident. Isto Turčin poludeo. Isto gotovo izvesno prema svedočenju ljudi, nova iberturaža. Navodno je vozač na uzbrdici, isto na okretnici, desilo se taj fenomen, to se dešava kod dizel motora, taj nagli skok gasa. I čovek, da ne bi napravio bela i skrene, desno i udari u stubić. Igrom slučaja radi se o istom vozaču. Bukvalno istom vozaču. Istom vozaču. A dobro, to je ta okretnica i tu su Turci. Na toj liniji 77. Da bi ljudi shvatili o čemu se radi. Jeste. Međutim, jeste koincidencija da se radi o istom vozaču. I vlast, naravno, to želi da iskoristi i pokušava da svali na vozač. Već se konačno oglašava gradski sekretar za javni prevoz, govori da će poslati i taj prethodni autobus na vanredni pregled, što sam ja odmah tražio, ali insinuira da je možda i vozač problem, šalju ga isto na medicinski, psihijatrijski pregled. E sad, šta je sporno? Sporno je da je posle prvog incidenta snimak te situacije gledao tužilac sa dotičnim vozačem i direktor GSP. I prema svemu što su uvideli, zaključili su da vozač nije kriv, nego da je u pitanju mehanički ili softverski kvar Turčina. Jer da je vozač kriv, da li bi ga stavili da opet vozi? Oni nam vređaju inteligenciju. A kad se desio drugi incident, vozač se ne javlja na telefon, to je neki, sad ću da vam kažem, gospodin Siniša, službeni broj 6007. Nestaje. Čovek ne javlja se na telefon mojim prijateljima, vozačima iz sindikata i meni postaje jasno da hoće čoveku da spakuju svu krivicu. Tada odlazi na jutarnji program i elementarna nepogoda, rušitelj Beograda, Goran Vesić, koji govori za mene da sam psihički bolestan. Zato što sam ukazao na problem bezbednosti Beograđa. I kaže, ko je on da bilo šta zahteva, neka pobedi na izborima, pa nek zahteva pregled autobusa. Ja nisam mogao, verujte mi, meni supruga kaže, pogledaj šta je čovjek rekao. Ja pregledam snimak, čovjek doslovce kaže,
da bi odbornik, šef najveće opozicione odborničke grupe, tražio da se štiti bezbednost Beograđana. Ja moram da pobedim na izborima ili neće biti vanrednog pregleda. Dok ne pobedimo Narodna stranka i Savez za Srbiju na izborima, on neće da naloži vanredni tehnički pregled. Šta mislite? Šta se da li je to, ali ja vas pitam, da li je to normalno? A šta se krije iza tog motiva? Ili samo ono čisto da se ne udovolje opozicije ili nešto drugo? Ja mislim drugo? Da prvo radi se o spornom tenderu. Nemoguće je da se preskoči Ikarbus, koji pravi bolje i jeftinije autobuse, proverenije u svakom slučaju. Plus ovde su pogoni, radnici su obučeni, mehaničari su obučeni, nema istorije softverskih problema, nema iberturaže poslednjih nekoliko decenija. Znači, ništa nije sporo. Što se ne uposli domaća industrija? Što su naši radnici loši od turskih? Što bi mi, Beograđani, plaćali turske autobuse ako imamo domaći podjednako kvalitet? Zatim, namešta se, gospodine Zlatanoviću, tender. Pa to je svakome jasno. Dao sam vam primjer roka. Kakav je to rok 70 autobusa za 2 meseca? Znači, to je sa nekog lagera skinuto. Meni je uvek sumnjivo kad se skida sa lagera. Ja očekujem da ako mi, Beograđani, plaćamo autobuse, da se naprave prema specifikacijama ovog grada. Ovaj grad je na nekim brdima. Ovaj grad koristi autobuse velike kubikaže. Odjedanput Vesić ugovara neke turske autobuse sa lagera sa kubikažom 6.500. A svi znamo da Ikarbus koristi godinama i decenijama 10.500. Znači, otprilike znači, dve trećine. Meni tu ništa nije jasno o čemu se to radi. Pritom, oni raspišu tender za Turki. Namešta se za Turki. Pa ga ponište. Zašto? Pa zato što nisu sve lepo parametre namestili. Javio bi se još neko. Oni to ne žele. Pa raspišu novi poništeni tender 22. januara. Ove godine, naravno. Pa raspišu novi 4. marta. Pa daju taj smešni rok 2 meseca. Svima jasno da je u pitanju prevara. A pazite onda. Kažu kubikaža 6.500. To nikad nije bilo u Beogradu. Što bi Beograd uzimao neke slabe turske autobuse? Znamo koliko ima uzbrdice u Beogradu. Svi koji polažu vozački znaju da Beograd nije baš kao Pančevo.